Ok, da se vratimo na temu. Dakle, i ti se kao klinac, ono, znaš, osnovno srednjoškolsko obrazovanje, interesuješ za te teme, svuda su bile verske sekte oko nas i tako dalje. Upoznaješ se, kad si počeo da se upoznaš ono sa metalom? Pa, Kevo i Ćali imao sam sreću da su slušali, ono, evo kažem metal, ali ono, pošto su oni... Black Sabbath. Da, Ćale je slušao Black Sabbath, ono, to me začudilo, jer on je uvijek voleo, znaš ono, Led Zeppelin, Deep Purple, mada mu i to bilo onako, znaš, nije baš, gledao je Deep Purple u Zemunu, ja mislim da je bilo u Zemunu, Pinky u 74. I nije bio oduševljen, zato što tad su oni polivali valjda vodom publiku, pa oni Zemunci nisu bili oduševljeni, kao šta vi rade, razumeš, kao što to rade, nismo stoka. Ali recimo, on je baš volao Scott Walkera i Jacques Brela i tako neke, što meni isprva, mislim, znaš, kad znaš neke pesme ceo život, onda kao navikneš se. Kasnije sam tek prepoznao zašto su oni kao zapravo možda i gotivniji nego ovi. Ali recimo Black Sabbath kada je Ćale pustio prvi put, to je bila pozitivna demistifikacija. Kao, jer ipak Deep Purple, znaš, to je klasika, evergreen. A kada je Ćale odvrno, a on kad sluša muziku, sluša gore nego ja. Ja slušam da mogu da čujem, a on odvrne, razumeš, bilo kakav snimak da je u pitanju i kao dobro je, razumeš. Tako da ovaj, niko mi nije tu sprečavao, razumeš, niko mi nije ni tero niko, razumeš, niko, mogu se kažem, hoću slušati narodnjaki ili rep, briga ih, razumeš. Ali ovaj, kad sam krenuo u srednju školu, a to je najvažniji moment često u adolescenciji, kad ti odlaziš od kuće, ideš sam na Dorću u drvno prerađivačku. Drvno, kako kaže Mikri. Da, o, kako već, škola mi je drvna, osveta mi je krvna. Ili, to? Tako, da, to je taj rad. Kakav punchline, brate, pa, pazi, škola mi je drvna, osveta mi krvna. Pazi, ovo je drvna 2000-te. I ja dolazim, dolazim prvi dan školi, imao sam dugu kosicu i exploited majicu. I ovo gledam, ima ona stroje sa nekim, ono, ortak imao kud idioti, to je bio Pagan iz Birti, on imao neku NoFX majicu, ne znam, ovo je onaj, ja sam bio uzman... Melodika, a? Da. I meni te kasnije mnogo došlo to, na početku sam bio uzman, ne, brate, daj ono Sham 69, daj exploited to. Ali ovaj, ta kombinacija metala i punka mi uvijek ostalo, jer kao, ja sam uvijek delio muziku na kao, volim ja i power metal, i dead metal, black metal, grindcore, ali ja volim brzu muziku, kao čak i ono, teško, a sporiju može da bude, ali ja volim neke autore koji su onako, znaš, kojima veruješ. Da. I onda zato, na primjer, Jacques Brel se ne uklapao ni u šta, ali kad poslušaš Amsterdam od Jacques Brela uživo, ti pomisliš, brate, ovaj ne mora da ima bubnjara sa 200 na sat blast beatom ili ne mora da ima, brate, pojačala, ne znam šta, on samo kako peva, a ti ga ne razumeš ništa na francuskom, pomisliš, brate, ovaj čovjek je umro sad na bini, razumeš, jedna pesma, lik je umro i ja ne moram više da gledaš, to je to, gotov koncert. Onda imaš Scott Walkera, da, koji je bio u Walker Brothersima, Ćali ima ploču gde piše ovako na ploči, u ovom trenutku Walker Brothers imaju više ljudi u fan klubu nego Beatlesi. I to je bila ona pesma Sun and Gonna Shine Anymore i tako dalje. Ali lik je bio u fazonu, a brate, ja ne mogu pevam ovo ceo život, i otišao u neku avangardu. I bez njega ni David Bowie ne bi bio to što jeste, da, jer imaš intervju gde kao David Bowie na radiju i oni kažu, Davide, imamo ti pustimo nešto, kao, znaš, kao imaš snimak oko Scott Walkera, kaže, ćao Davide, kao ovde Scott Walker, samo ti kažem da super radiš to što radiš, e da, kao i sreća rođendan, znam da ti je rođendan dva dana posle mene, kao sve najbolje. I onda imaš 30 sekundi, David Bowie, pazi, David Bowie, ono, Christiana F, pa onda, znaš, ono, i kao, on čuti, kaže, brate, ne mogu da verujem, ovaj čovjek mi je bio idol, znači nije rekao, ovaj super kolega, dobro radi, rekao je, ovaj čovjek mi je bio idol. Tako da u tom smislu, znaš, dolazim u drvnu, naravno, ništa nisam upisao nikad kad sam hteo, šta sam hteo. Znači, u dizajnersku sam položio primni, ali sam pao, znači, što je zbir poena bio ono, pakao, razumeš? Ali su mi dali, položio CD u drvnu. Išli smo na ekskluzivni smer, ono, duboreza, razumeš? To se danas zove nešto ruko art ili tako nešto se zove škola? Drvo art. Drvo art, drvo art se zove, ja mislim, i to je u redu škola. Sada ima neki hipsterski naziv, znači, sada je to, pazi, umetnička škola fina. Pa je, mislim, pazi. Brate, da se razumemo, u naše vreme saobraćajna, moc, drvna i brodarska. Brate, hardkor, ono, ozbiljan hardkor. Koji ste im veće išao? Ja sam u saobraćajnu. Kako se zove, GSP college, brate, razumiješ, znaš. Pa to je to, razumiješ. Ali pazi, u krajnjem slučaju, problem te škole nije da je ona loša sama po sebi, jer ti profesori se stvarno trude, ali mislim, postoji granica dok li oni mogu, a i dok li su motivisani, jer jednostavno, kad ti dođeš u tu školu, ti kao da si došao u neki zatvor, jer niko ne očekuje više ništa od tebe u životu. Znaš, kao nije, znaš, kao matematiku radiš 3 zadatka za 5 i ona se okrene i bude u fazonu, aj, likovi, ono, samo, znaš, kao, ne mora baš za 5 da bude, ajde, radi za 4 teraj, razumeš, ono. Još smo imali dosta tih umetničkih smerova, ono, teorija forme, ono, šta je već bilo, slikanje, ono, vajanje. I kao, i čak ni tu nismo hteli da radimo to što treba, i tad sam omrzao crtanje, zašto me neko terao, znaš, kao, ne, ti moraš da radiš kao, ne znam, ono, Gauguin, zato što je to genijalno. Ja sam bio uzmano, ali ja, to nije moj izraz, mene to ne zanima. I bila je naša razredna, ovaj, sada pokojna, koja je bila,
onako gotivno, u tom smislu bila je vernica, ali kad god nešto pitaš možda razgovaraš s njom, znači volela i rock and roll i to. Ja sam nju jednom pitao kao šta ja dopisujem, šta mislite, ona kaže pa šta tebe zanima, ja rekao kao religioznost, verske sekte, kanibalizam, nešto ovo, ono. Demonologija. I to je ona rekla, nemam pojma, tu na sociologiji ima. Ja rekao, gde sociologija? Ako učiš u drmnici, mislim, u bilo koje srednje sociologiju, možda bude gotivno, ali u principu je suvoparno, znaš, kao, ne. Mislim, i sad čitam dosta sociologije, ali, kao, znaš, ja kao, dobro, i kao, ajde na istoriju umetnosti, znaš, naravno, odem iste godine na prijemni iz istorije umetnosti i likovnu akademiju i padnem oba prijemna, jer u oba slučaja opet imam ono, jadan zbir bodova iz drvne, razumer, pa to onda stvarno si ono specijalac. I otvori se mesto na etnologiju i antropologiju, ja kao etnologija i antropologija, ja sam to zamišljao kao narodnu nošnju versus ono narodno neimarstvo i kao ne, razumeš. I upadam i od prvog trenutka, tad sam odmah zavolao antropologiju tela ili tako neke predmete gde sam bio u zonu, wow, znaš, učiš šta je to, skarifikacija, inkrustacija, znaš, neke ludila i ti kao super, znaš, kao ima ovde materijala, znaš, nije sve bilo kao moj omiljeni predmet, ali kao dosta toga je bilo super zanimljivo, znaš. Kad si se upoznao sa Castanedom, ono. Da, Castaneda dolazi posla, on nije uključen, ja mislim, često ovaj, baš u gradivo, da. Da, nije. On je malo otišao dalje od antropologije. I, ovaj, i ti se zapravo poznaš, da, te skarifikacije, i to što se dešavali iz kao paganske zajednice, obredi, rituali, da. To je meni uvek bilo zanimljivo, znaš, jer kad god sam razmišljao ovaj, o tako društvima nekim, zanimljivo je da kroz istoriju... Sva društva su uvek imala verske obrede, imali su nekakva sveta mesta, imali su nekakve oltare, svi su imali. Da, da. Znači, da li govorimo o paganskim nekim, o drevnim, nije važno. Pa, sve zajednice su počelo ono, animatizma, animizma, totemizma, šamanizma, fetiši i tako dalje. I svi su unutar svojih ritualnih obreda imali negde tri stvari. Imali su ritam ili melodiju, imali su dim ili vatru i imali su maske, znači na neki način. I sada svašta nešto tu bude dodatno ili ne, ali kao to je neki najmanji zajednički sadržalac bio svima njima. Ovaj, i sad kako ti dolaziš u kontakt sa onime što će nam biti zapravo predmet ovog razgovora, što je jedan uzak specifičan deo šire konteksta demonologije, specifično vampir, ali kako dolaziš uopšte u kontakt sa kao tim demonološkim motivima, slikama, prikazama, ovaj, koje se povezuju negde zapravo i sa tim motivima koji se nalaze u subkulturi iz koje smo obojica ono negde. Ne? Pa da. Pa pazi, u principu fora je bila u tome što smo mi imali te predmete narodna religija i to koja mi je bila ono, ubedljivo najomiljeniji predmet jer je to bilo to kao, znaš, kao učiš o nečemu egzotičnom što ti nije zapravo daleko jer moji su ličani, sa, ja znaš kao zapravo ne znam mnogo toga o lici zašto nemaš toliko knjiga o kulturi like, a sad teško da ćeš moći da, znaš, kao, da zabeležiš pogotovo na terenu, ali sa druge strane opet nemaš pojma o tome, znaš da. Kao, i u tom smislu sećam se kad je baba jednom kad smo bili u Crvenki, pošto oni iz Like, jedan deo porodice došao 50. godine kad je bila kolonizacija, došli su u Crvenku i mi sad sedimo na tremu, ja sam imao 10 godina i znaš, sedimo mrak, kad tamo padne mrak je, znaš, i neka ptica nešto na kući pored, pošto je to ono vojvođanski tip, znaš, kuća odmah pored nas, i neka ptica nešto. I kaže baba, evo ptica peva, neko će da umre. I ja kao, ko će da umre baba? Ono kao, ne, kad ova ptica peva, neko umire. I ja gledam, čale, kao, super, keva i čale, moji su hemičari. Ne. I kao, super, brate, nema problema, znaš, a ja si isekao. Isto tako kad sam i kod iste babe bio, bile su neke vrste... Koliko si godine imao, što si rekao? Desetak. Da, to ludilo. Mislim, možda zamisliš, razumeš, ono kao pre toga sam gledao leptiricu i bio sam uz ono, loša priča, razumeš. Leptirica, vrate. Da, mislim, pričat ćemo o leptirici obavezno, razumeš, ali drugi primjer koji je bio bizaran, bilo je kad su bila neka vrsta poklade, su, nešto je bilo tako, i neko kuca na vrat, naš ušao neko dvorište, kuca, znaš, i ja sad, domaćine, okej, vrate, ja otvaram, pošto su ovi tamo negde koji sobi. Ja otvaram ovako dvoje dece, znači po faci neko čudo, crno, belo, sivo, nečemu. Ja gledam, rekao, šta je ovo, brat? I krenem da urlam, baba, ono, čale, razumeš? Koliko si im godinima? Recimo devet, recimo. Aha. Ali bilo je neka zima, baš je bilo ono kao mrtvi dolaze, razumeš? Ono. Da. I ono, baba dolazi, a oni u stvari idu od kuće do kuće i pitaju ko će kupiti prasiće, razumeš? Da. Nego, znaš, kao u tom pokladnom, ono, znaš... Maniru. Da, razumeš, ja sam bio u fazonu, teška priča, razumeš? Ali kasnije mi je to bilo zanimljivo, znaš, kao kasnije sam tražio da vidim to, jer kao tad nisam mogao da razumem i bukvalno je bilo jezivo. Ali kad sam učio narodnu religiju, to je bilo strava, zato što, znaš, etnografija ti kad ono popisuješ i beležiš i ne znam, ono...
praviš neke sklopove modele, otprilike to su poklade, ovo je ono, ali naš antropološki pristup je pre svega i ta najvredniji deo njega, na neki način, je analiza. Uvijek ostaje ta kulturna istorija koja je jako bitna, jer to je stvari građana na osnovu koje ti upravo pratiš ono što, kako se nešto menjalo, jel? Ali mi smo predmetima učili to, znaš, šta je vampir, šta je ovo, šta je ono, kako ovo, kako ono radi. I ja sam upravo imao ideju da to je kao prošlost, kao nema toga, razumeš, više, samo kao super je bilo, znaš. Mislim, i mene i kad se imaju za neke emisije nešto, oni me uvijek pitaju da li bi došli da pričate o nekim starim srpskim običajima koji su do skoro postojali. Znaš, kao šta to sad znači, razumeš, kako ti znaš šta ne postoji, znaš. Ali s druge strane, tad smo krenuli prvi put idemo na terenske istraživanja. I prvi put smo 2006. išli sa profesorom Naumovićem u Grebenac, tad smo gledali i rumunske poklade. Oni to zovu kaleštari, kod njih se to tako zove. Ali nije bilo to kao na onim fotografijama iz Bugarske da imaš etno, nego baš je upravo bilo zanimljivo zbog toga što oni svaki put se oblače u neke simbole u duhu vremena. Znaš, kao ove godine bi bilo sigurno korona i to, ranije bilo to ptičiji grip i ostalo, razumeš, kao to je zanimljivo. A sa druge strane, 2007. prvi put odlazimo na pravi teren, u knjaževački kraj, znači ta sela, koje sam posjetio poslije još 10 puta, 15, jer to je bilo to, razumeš, to je za mene bilo, znaš, kao bliska egzotika. I tad je teren vodila profesorska Lidija Radulović i Daniel Sinani. Daniel Sinani je bio ono, ekspert za demonologiju i on se najviše time bavio. I tad su oni nama dali da napišemo čime bi se mi bavili. Lidija, ona se, njena tema je bila religioznost u tom kraju. Mm-hmm. Mislim, i ona je stručnjak za to, nego se ona u tom trenutku bavila religioznošću. Mm-hmm. A Daniel se bavio demonološkim predanjima i tad je u to vreme pisao, ali pre toga je napisao zapravo, prvu jako dobru knjigu o priviđenjima u Srbiji. I to je bilo baš super. Ono. I sad, samim tim, on je bio autoritet za nas. Idemo kao, idemo, jurimo demone, znaš. Mislim, na terenu zapravo ti ne juriš demone i vampire, nego babe i dede, ali, znaš. Jasno. I sad ovaj, onda su nas pitali kao, zapišite šta bi vi, znaš, kao. I ja, brate, ono rekao, meni bila, trip mi je bio, a vratit ćemo se na to zbog čega je bio trip, da se bavim onim što niko neće ili ne može da se bavi. Jer to mi s jedne strane dao neku satisfakciju da ideš u neistraženo, a s druge strane lakše ti je, razumeš, ako se bavim nošnjom, brate, ima milion ljudi koji mnogo bolje znaju to od mene i neću ništa novo otkriti. A ovdje je bila šansa da možda nešto, kao ih čačkaš, neka baba ti kaže, ima nešto, ne znaš, nema u knjigama, znaš. I ovaj, i tada ja napišem, zanimaju me etno samoubistva, zanima me koncepti začeća, ne znam, ili abortusa na selu, znaš, svega toga što intimne su teme i toga, znaš, nema toliko u ovaj literaturi. I naravno napisao sam vampiri, veštice i ostalo, ali sa idejom da će to biti narativni, znaš, da će biti oko folkloristički, znaš, kao, ej, postoji priča, pa mi pričaju priču. Veštice, vampiri, vukodlaci. Da, da, i da će ti to kao analizirati i tako dalje. Ali a kanibalizam, toga, da, to nikad nije ni postojalo ovde. Pa, mislim... Ali znam da te i to zanimalo negdje. Da, da, to me zanimalo, ali ovaj, u tom smislu nije baš bilo. Toliko se nisam ni nadao baš da ću upostiti, ali sam mislio barem te priče.